Počeli smo emisiju sa cvećem i kadrovima prirode. Kada su kiša, cveće i priroda, u pitanju uvek nekako zamišljamo i romantiku. A da li postoji išta romantičnije od stihova Jovana Dučića, pesma Ženi, koju recituje Lazar Istovski? Ti si moj trenutak i moja sen i sjajna moja reč u šumu. Moj korak i bludnje. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći viši nego sreća. Budi bespovratna kao mladost. Neka tvoja sen i eho budu sve što seća. Srce ima povest u suzi što leva, u velikom bolu ljubav svoju metu. Istina je samo što duša prosneva. Poljubac je susret najveći na svetu. Od mog priviđenja ti si cela tkana. Tvoj je plaš sunčani od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština, porazan i leden. A ti ne postojiš, nit si postojala. Rođena u mojoj tišini i čami. Na suncu mog srca ti si samo sjala. Jer sve što ljubimo, stvorili smo sami. Ah, neprevaziđeni Jovan Dučić. Gost emisije Sve u tri, Katarina Branković-Gajić. Srpska književnica, slobodno mogu da kažem, ne samo pesnikinja, jer piše i poeziju i prozu. Ona je iz stare beogradske književne porodice. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i svim gledaocima želim dobar dan. Katarina, vi ste jedan od osnivača Skadarlijske boemije. Kako ste došli na ideju da vratite boemiju u Skadarliju? Ja sam jedan od osnivača. Ideja se rodila pre dve godine, kada smo tako u kafani na mojoj prvoj promociji pričali o tome da bi trebali da se okupljamo. I prošle godine, predno 9 meseci i više, ukazala se ideja da imamo prostor u ima dana kafani. I tu smo rešili da se okupimo. Sad ja sam osnovala grupu na Facebooku gde su se uglavnom okupljali pisci i oni koji vole lepo reč. Znači, ideja je bila da se skupimo, da Skadarliji u jednoj kafani damo duh, makar malo onoga što je nekad bila Skadarlija boemija. Ne može to biti kao što je bilo. Znači, to je druženje namensko. Dok su ranije boemije se nisu družili namenski. Okupljali su se spontano od ranog jutra do večeri. Već znamo ko su bili i kakvi su bili boemije u to vreme. A naša ideja je bila da zaista okupimo ljude koji imaju pozitivnu energiju, koji vole muziku, koji vole kafanu, koji vole da pričaju stihove o kafani, koji pišu i oni koji vole da slušaju. Koliko vas ima sada okupljenih? Pa ima nas 800, prelazi 800. Toliko ljudi ima zaista koje vole poeziju, ali to iz cijele eks Jugoslavije. Da. Dolaze od 70 minimum do 100 ljudi. Fantastično. S tim što dolaze iz svih republika. Imamo prijatelje iz svih republika i iz inostranstva.
To su znači društvene mreže učinile. Društvene mreže, da. To je ta pozitivna strana društvenih mreža. Da. Kad se koriste u pravilne svrhe društvene mreže, to je tako da se zaista ljudi povežu i poveže ih umetnost, što je najvažnije. Divno. Katarina, ko su u stvari boemi? Kakvi su to ljudi? Pa boemi, sada ih maltene nema. Nema pravih. Ja mislim da je poslednji boem bio Momo Kapor. Boem, znamo da potiče od reči Bohemija, iz Češke. Boemi su bili ljudi koji su Branislav Nušić, Sremac, Tinujević, Janko Veselinović, Đura Jakšić, normalno Đura Jakšić među prvima i tako dalje. Oni su se okupljali, to je bilo kraj 19. početak 20. veka, kad je kafana Dardaneli u Beogradu, poznata kafana gde su okupljali boemi iz Srušina, svi su se preselili u Skadarliju, koja je poznata po svojim gasnim fenjerima, po svojoj kaldrmi, po svojim divnim kućama, kafanama. Tu su se okupljali od ranog jutra, to već istorija zna, istorija umetnosti zna. Pričali su, nisu bili samo umetnici, bilo je tu i novinara, i slikara, političara koji su od ranog jutra tu pili prvu jutarnju kafu. I pošto nije bilo komunikacija kao danas, ni novina, ni kompjutera, nego su fino prepričavali događaje. Da ne kažem, pod navodnicama ogovarali političare, kulturne radnike itd. Znači, to su bila sredstva informisanja, razmjena mišljenja i to se uglavnom radilo sa osmehom. A uglavnom su bili čak i siromašni, iako su bili jako obrazovani, školovali se po Temišvaru, Budimpešti, Beču, već znamo za Đuru, za Ujevića i za ostale. Ljudi raznih profesija, intelektualci, bili su jako siromašni, jel? Uglavnom. I pili su na recke. Moram da kažem da je to jedne bar zajedničke crte između nekašnjih boena. Pili su na recke, jeli su na recke, ali su se svemu tome smejali. To su nekonvencionalni ljudi, buntovnici, koji su se borili protiv tadašnjih pravila, protiv normi ponašanja u socijalnom i društvenom miljeu. Da. E, moram sada jednu zanimljivost koju sam ja pročitala kada su boemi u pitanju, a to je da je početkom 19. veka jedan književnik želeo posle druženja u Skadarli da svrati u tadašnju Austro-Ugarsku koja se nalazila odmah preko puta, preko vode, je li tako? I onda su ga carinici pitali, dobro, čime se ti baviš? On je rekao, ja sam književnik. Onda su oni rekli, pa to nije zanimanje, šta još radiš? I na kraju su se sažalili i dali su mu besplatno da pređe granicu, ali da se vrati do večeri. Evo, vidimo sada kako izgleda Skadarlija nekada. Kada, ukoliko žele neki pesnici, pisci, ljubitelji lepe reči da se pojave na jednoj od noći skadarljske boemije, kada će sledeće družine biti? Sledeće družine je 24. maja. 24. u 19 sati u Ima dana kafani. Da. E sada, ja moram da kažem da će Katarina Branković-Gajić pokloniti tri puta po dve knjige Hajde da prevarimo vreme i Doživi trenutak i dva puta po jednu knjigu U svetu dečije mašte. Knjigu je napisao njen otac i posle njegove smrti Katarina je imala potrebu i amanet od oca da objavi ovu knjigu. Znači, svi oni koji vole dečiju poeziju slobodno mogu da pozovu na poznat telefon 055-228-400 opcija 1 i da čitaju dobru i lepu poeziju. Katarina, mi ćemo još pričati sad o vašoj poeziji. Ali pre toga da pogledamo jedno od najlepših ljubavnih stihova Čekaj me, ja ću sigurno doći, koja je posvećena jednoj glumici, budućoj ženi gospodina Konstantina. Jeste. Evo, samo da pogledamo sada i čujemo lepe stihove, pa ćemo s Katarinom nastaviti razgovor. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Samo me čekaj dugo. Čekaj me i kada žute kiše noći ispune tugom. Čekaj i kada vrućine zapeku i kada mećava briše. Čekaj
i kada druge nitko ne bude čekao više. Čekaj i kada pisma prestanu stizati iz daleka. Čekaj i kada čekanje dojadi svakome koji čeka. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Ne slušaj kad ti kažu kako je vrijeme da zaboraviš i da te nade lažu. Nek povjeruju i sin i mati da više ne postoji. Neka se tako umore čekati i svi drugovi moji. I gorko vino za moju dušu nek piju kod ognjišta. Čekaj i nemoj sjesti s njima i nemoj piti ništa. Čekaj me i ja ću sigurno doći. Sve smrti me ubiti neće, nek rekne tko me čekao nije, taj je imao sreće. Tko čekati ne zna, taj neće shvatit, niti će znati drugi, da si me spasila ti jedina čekanjem svojim dugim. Nas dvoje samo znaćemo kako preživjeh vatru kletu, naprosto. Ti si čekati znala kao nitko na svijetu. Naprosto ti si čekati znala kao nitko na svijetu. Divni Rade Šerbeđije, mi nastavljamo razgovor sa književnicom Katarinom Branković-Gajić. Katarina, šta je to što vas inspiriše kada pišete ne samo pesme, nego i prozu? Što se tiče proze, počinjala sam ili započela tri romana. Trenutno radim na jednom i rekla sam treću knjigu poezije neću izdati dok ne završim ovaj roman. Mada je spremna i treća za poeziju. Mm-hmm. Inspiracija je ovako. Najpre sećanja, u ranijim godinama, bivše ljubavi, uspomene. Kako muž reaguje na bivše ljubavi? Bivše ljubavi pre njega, ja. Dobro. Pre njega. Da, nije ljubavaran, to je dobro. Sećanje, jer ko je imao sećanja, te kao da nije živo. Ja kažem, sećanja su zimica za neke dane kad vreme stane. Prema tome trebam da imamo, da ređemo te teglice na svoj orman, pa da se jednog dana u nekim godinama lepo prisjećamo toga. To je inspiracija, znači sećanja. Manje više, naročito u prvoj knjizi, tu se stavila neke stare pesme koje su bila zaista sećanja. A zatim, naročito mi inspiriše život uopšte, ljubav, život, ljudi. Da. Posebno misaona poezija, životna filozofija, to me posebno inspiriše. Da, e sada, vi imate dvoje dece. Da. Vi ste potpuno atipični pesnik, s obzirom da radite jedan jako odgovoran posao. Da. Pesnici su umetničke duše koje ne razmišljaju o vremenu, prostoru. Međutim, vi ste veoma odgovorni i veliki perfekcionista. Kako se to slaže u jednoj osobi? I da li i u kojim situacijama prevlađuje umetnik, a u kojima perfekcionista i realan? Iz jedne osobe u drugu. U stvari, to je tako što sam uvijek imala neke talente, da sad sebe ne hvalim, ali i u gimnaziji, recimo. Pošto sam bila vukovac i sam znala šta ću da upišem posle gimnazije. I zaista sam te matematiku, te engleske, te srpske, ljudi kažu, pa kako za ne prirodne nauke, a ne ove ili one. Znači, sve me je interesovalo, tako i sada. Sve me interesuje kad radim poeziju, pišem. Ja sam nekada znala da ove knjige pripremam do 2-3 sata na noću i do jutra odim na posao. I da se onako kao na mašini lepo prešaltam i lepo, zato kad legnem da spavam, back up i onda vrti se. Hvala Bogu je dede bio jedan od najpoznatijih psihijatara, psihologa. Pardon. Između dva svjetska rata. Jes, između dva, nekadašnje Jugoslavije. Napisao je mnoge knjige, pa je verovatno, Katarina, da vi ste čitali, je li tako? Da. Je sad lakše prešaltovati se iz jednog lika u drugi. Jeste. Pa jesam čitala nešto, nisam mogla do svih knjiga da dođem. Da. Pa, zahvaljujući jednom gospodinu, Vladimiru Nešiću iz Niša, profesor psihologije na fakultetu, on je počeo da piše te ime i na netu da se nađe knjigu o najboljim psiholozima između dva rata, između ostalo pominje mog dedu, koji je doktorirao 1912. U Jeni, u Nemačkoj, u to vreme.
Da. Onda je tata takođe bio pisac, dečije poezije, najviše pisao i sve ostalo, ali posebno dečije. Da. Deca, da li su nasledila gen za pisanje? Čerkom ne interesuje. Sin kaže da će možda biti. Ima vremena. Tako da, ima vremena. Da. Katarina, hvala puno što ste bili gost emisije Sve u tri. Hvala što nam vraćate neke lepe reči i ljude koji gaje poeziju i prozu. Evo samo kratko, ako nije problem, da neke stihove vaše pročitate. Ja se nadam da ćemo ubrzo... Da. Pergamente što sam pravila za svaki ciklus koji sam pravila, pa recimo za ljubavni potraži me, na šetalište naleti. Tu gde si me prvi put sreo, možete neko i seti na mene, možete prekrije čežnje veo. A onda ovo u vezi doživi trenutak. Kosu očešljam, lokne razbacam, oči osvetlim, sjaj se vraća. Osmih nabacim, ponovo shvatam, doživi trenutak, on se ne vraća. Pa, tako i, evo, još jedna misaona, recimo, ženama posvećena imenu pesmu, jako dugu, moje su inače duge pesme, poruka ženi. Samo ovako, okrenite se, uđite u sebe. Oslušnite svoje biće, drago. Niko vas neće voleti više. Sami ste sebi najveće blago. Eto, to je samo jedna poruka ženama. Da, hvala puno na lepim porukama. Doživite trenutak bez obzira da li pada kiša, sneg ili sunce. Nadam se da ste bili brzi i da ste se javili koleginici Slađi. Ja ću uskoro i pročitati imena vas koji ste osvojili knjige Katarine Branković-Gajić. A sada uživajte u delima Desanke Maksimović i o ljubavima. Znate da smo često emisijama Sve u tri emitovali priče o našim velikim pesnicima, velikim ljudima i njihovim ljubavima. Desanka Maksimović volela je do kraja života samo jednu osobu. O, to je... Desanka Maksimović, najveća srpska pesnikinja 20. veka. Zrelost u svom psihičkom izražaju postiže lagano opijajući svaki izdisaj iz svog okruženja, zaljubljujući se u sve iz čega isijava ljubav, cvet, zemlju, pravdu, čekanje, strepnju. Molila je ljude da budu verni sebi, svojim mislima i osjećanjima. Ljubav je za Desanku bila učiteljica duha, večno nadahnuće, inspiracija i poriv u pripremi najlepših književnih dela. Kada se otškrinu vrata njenog ljubavnog života, prvo se začuje muk praznih prostorija, a zatim se, koračajući napred, naiđe na kratke podatke. Avgusta 1933. godine Desanka Maksimović postala je supruga Sergeja Slastikova, koji je bio glumac i pesnik. Biološku decu nikada nije imala, kažu da je sav njen porod bio književni. Brak se završava posle 37 godina smrću Sergeja Slastikova. Iza života Desanka se posvetila samo ljubavi prema pesmama. Ponuda njenog stvaralaštva je bezgranična i bezuslovna, baš kao i ljubav u kojoj stvara najlepše melodije srca. Od lika Desanke Maksimović stvorio se mit savršenstva, ona je bila nalik svetice. Držala se striktnih propisa jednostavnosti i razumljivosti. Njene reči tope se u dušama koje čeznu za ljubavlju, razumevanjem, utočištem. Ljubav je sve prisutna, bujna i uzvišena. A istinska telesna ljubav Desanke prema svom muškarcu tako je ušuškana, skrivena, nedostupna za znatiželjne tragače. Svaki njen stih daje nam za pravo da naslutimo da je volela, čeznula, tražila, čekala. Za života je Desanka Maksimović kao osećanje prema svom pokojnom mužu utemeljila nagradu Sergej Slastikov za najbolji prevod dečje književnosti. Međutim, poslednjih 19 godina para iz Desankine zaostavštine nema, jer je nestala sa hiperinflacijom u Srbiji, a nije bilo mogućnosti za njeno obnavljanje. Bar tako kažu nadležne institucije. U svom razmišljanju o budućnosti, utemeljujući tu nagradu, Desanka je sigurno imala na umu njenu misiju, a ne samo svoju ljubav prema Sergeju. Ta misija je briga o prevođenju svetske književnosti za decu na srpski jezik. Dakle, briga za doba kada se formiraju i književni ukus i životni stavovi. Desanka Maksimović umrla je u februaru 1993. godine, a gašenjem nagrade Sergej Slastikov i ona i njena ljubav sahranjeni su po drugi put. Na našu sreću, pesme koje je napisala su besmrtne.